Iako je rukometna Superliga startovala proteklog vikenda, Metaloplastika će svoj početak u novoj takmičarskoj sezoni imati ovog vikenda, tačnije u subotu, kada u utakmici drugog kola u Šabac dolazi ekipa Jugovića. Zbog nastupa Šapčana u evropskom EHF kupu, meč prvog kola sa Partizanom je odložen, a nakon završetka takmičenja u Evropi, Šapčani se okreću domaćem prvenstvu gde ih u naredne dve nedelje očekuje čak pet utakmica. Mi praktično već kasnimo jednu utakmicu, tako da nas očekuje ovako poprilično težak raspored. Igramo praktično subota, sreda, subota, sreda, subota, znači pet utakmica u nepunih 14 dana. I naravno da je zahtevno, nismo previše brojni jer mislim da na polusezoni pretpostavljam ćemo eventualno morati dovesti još neko pojačanje. U ovom trenutku nam je najveći problem par sitnih povredica Dakića i Srdanovića i to što još uvek ne znamo status malog Vorkapića koji mislim da može biti veoma značajan, pogotovo neko ko je lagan, ko leti po terenu za ovakav ritam utakmica. Mislim da su momci dosta dobro radili, smatram da smo prilično spremni, sačekat ćemo Jugović u subotu i pozivam navijače da od starta sezone nam se pridruže i da budu velika podrška. Dosta podmlađen sastav Metaloplastike u odnosu na prethodnu godinu pokušaće da u novom šampionatu ostvari što bolji plasman, a ipak treba biti svestan i činjenice da je potrebno određeno vreme kako bi se nova ekipa što bolje ukomponovala na putu do ostvarenja rezultata. Posle utakmice u Rusiji koju smo pobedili, ali nažalost to nije bilo dovoljno da prođemo, ostalo nam je samo domaće prvenstvo kome ćemo se maksimalno posvetiti. Sada već prva utakmica s Jugovićem na domaćem terenu, daćemo sve od sebe da pobedimo i to je to, pozivam publiku da dođe, da nas bude što više, sigurno će nam biti lakše. Atmosfera u ekipi je odlična, trebali smo da otvorimo utakmicu, to je da otvorimo sezonu sa Partizanom iz Beograda, ali sticamo okolnosti, sad igramo protiv Jugovića, očekujemo pobedu i otvorimo dobru novu sezonu, idemo na titulu kao što smo išli prošle godine. Čeka nas sad teške dve nedelje, pošto ove dve nedelje imamo pet utakmica. Ćemo imati pre svega malo veću minutažu nego što smo imali prošle godine i pred domaćom publikom naravno svi hoće da se prikažu u najboljem svetlu i nadam se da će tako i biti. Podrška sa tribina će svakako biti potrebna, pa sledi poziv ljubiteljima rukometa u Šapcu da u subotu od 18:30 dođu u halu Zorke i pogledaju meč Metaloplastika Jugović.